Dobro večer svima, ja neću da dužim, samo nekoliko rečenica da se zahvalim svima koji su došli i podržali ovu našu priču sa almanahom dečeg tenisa. Sajt je jedna virtualna stvar koja, kako bih rekao, ne postoji opipljivo na papiru, ali mi smo rešili da obrnemo stvar i da prvo smo imali tako virtualnu stvar i sada smo napravili sve to na papiru, zato što se u poslednje vreme potencira da objave stvari traju pod 24 sata na Snapchatu, Facebook sajtu, ne traje tako dugo, pažnja ne drži. I zato smo rešili da odštampamo almanak dečeg tenisa gde će biti zastupljena sva deca koja se takmiče. Ima ih 560 u almanahu. Znači, tu je predstavljeno ne samo ono što je njihov teniski učinak, nego i njihova interesovanja i tako. Takođe, mislim da je značajno što su predstavljeni i klubovi i teniski savezi. Ja bih zahvalio sada našim domaćinima iz teniskog kluba Privilež, naročito naravno Aleksandri Vasić i Vesni Kovačević, koji su nam ovde zaista omogućili i pomogli u čitavoj organizaciji na svaki način, zaista nam to puno znači. Takođe i Akademiji Milaš, koja je generalni sponsor almanaha, i pomogli su na finansijski način, tako da i almanah će biti dostupniji roditeljima i deci. Takođe, zahvalio bih i teniskim savezima, najviše regionalnim savezima, Teniskom savezu Beograda, Teniskom savezu Istočne Srbije i Teniskom savezu Vojvodine, koji su pružili logističku podršku u izdavanju almanaha i u koordinaciji sa klubovima, trenerima i sve to. I naravno Teniskom savezu Srbije, koji je takođe podržao čitavu ideju. Eto, i ja ne bih tu više dužio. Hvala svima što ste ovde sa nama i što podržavate sve vreme naše aktivnosti. I nemojte se skidati, posložite se malo, bit će malo kasnije i torta za 15-20 minuta i šampanjac, eto.